Radio sam 2 meseca. Krvavo sam zaradio svoj dinar, trudio sam se, želeo sam, rekao sam mu na početku, čoveče, ja nisam došao da zaradim za more, nego sam došao da radim, da me prijaviš, da imam socijalno penzijonu i da mi teče radni staž. Kaže on, ma nema problema, braza. Nema problema, dođi sutra. Ja dođem sutra. Sutra. Prođe 2 meseca, ja dolazim da ga pitam za platu. Kažem ovako. Jebi ga Mele Borazeru, plate nema. Nema! Ja sam odgovorio sam ovako.